Bilo je i onih koji nisu mogli da dočekaju koncert Legendi u Sava centru, pa su došli da ih slušaju u Staroj Pazovi. Primetno je da na koncerte Legendi dolaze i mlađe generacije. Pored standardnog repertoara, bile su zastupljene i numere koje su u prethodnih 30 godina, koliko grupa postoji, nepravedno zapostavljene. Mi neke pesme možemo da izvučemo, da im damo neku novu vrednost, da udahnemo neku novu energiju, jer zaista mnoge pesme su nepravedno zapostavljene, zato što je jednoumljem radiostanica svojevremeno, sad manje nas ima, ili televizija, jedan i povučeni njim svi puštaju tu istu numeru, a nema onih drugih 8 ili 10 koje postoje na nosaču zvuka. I na neki način su to neke koje su bolje, obično su to neke koje su kvalitetnije, dublje u poruci. Legende za čije se pesme kaže da su prava poezija, osim velikih hitova koje svi znamo, predstavile su i svoje najnovije pesme koje su oduševile publiku i u kojima je grupa ostala dosledna svom stilu. Mi se držimo toga da jednostavno da treba kad nešto otpevaš da nešto stvarno kažeš u toj pesmi. Da se nešto čuje, mislim, to treba da, nije to ono kao brza hrana, što kaže, da je 3 dana pa zaboreš, mislim. Pokušamo da napravimo nešto što će da ostane iza nas, mislim, da se po nečemu pamtimo, a već evo, 30 godina je pokazalo da sam bili u pravu, stvarno, jer mislim, ja to bi mnogo ranije prekinuo da radimo da to nije tako. To je ono što publiku stalno vraća na njihove koncerte, a u Staroj Pazovi može publika zasigurno da ih očekuje i naredne godine.